Ugrađen implant kroz sinus, probušen implantom nosni hodnik, jako bolan sinus, curenje iz nosa neprijatne tečnosti, razoren koštani pod sinusa od infekcije. Ovako je pacijentkinja došla u naš centar, pa da čujemo u najkraćem njenu priču i konačno rešenje. 1. novembra mi je izvršena operacija u sedaciji. Posle 5 nedelja meni ponovili snimak 3D i gde su se frapirali kad su videli šta su videli. Rekli su samo da će da mi skinu rad, da će da mi očiste i da je to to. Sutradan smo zakazali intervenciju gde su oni bez mog znanja meni uradili operaciju sinusa, izvadili 2 prednja implanta i ostavili drenažu kroz usta. Zakazujemo ponovnu intervenciju 18. januara gde doktore u sedaciji meni zatvaraju sinus, vraćaju ta 2 implanta koja sam izvadila i vade 2 stara i ugrađuju ponovo 2 nova. Ja vidim da to nešto u stvari nije okej i počinjem da tražim pomoć po drugim ordinacijama. I tako sam lutala od ordinacije do ordinacije, niko nije smeo da prihvati moj slučaj. Tako sam onda i došla do vaše ordinacije i gde mi je izvršena ponovo operacija sinusa aprila meseca. To smo radili mi timski u opštoj anesteziji. Jeste, u opštoj anesteziji. Od tada doktora ja više nemam nikakve smetnje. Mi smo u opštoj anesteziji uradili reviziju sinusa, izvadili implant iz nosa i sinusa i ugradili pozadi jedan implant. Pa da pogledamo konačno rešenje i krajnji rezultat. Kada smo mi radili tu operaciju? Pre koliko vremena? Pre 1,5 godina. I nakon toga smo uradili protetski deo i gore i dole. Da. Jeste zadovoljni sada, momentalno, posle 1,5 godina dana, što se tiče protetike, izgleda? Prezadovoljno. Neznanje nikoga nije izvelo na pravi put. Izborom dobrog, iskusnog doktora izbegavate ovako teške komplikacije. U ime tima Dental Implant Eksperata, pozdrav iz Beograda svim našim pratiocima od doktora Ostojića.